Maločas u uvodu ste to pomenuli, ali da uđemo malo detaljnije. Vaš rad ovde na jugoistoku, kada niste u Beogradu, vi ste pomenuli jedno, drugo, treće, ali generalno vi se, da tako kažem, saživite, da ne budem sugestivan, s problemima i u Pirotu i u Bosilegradu. I kako to doživljavate? Pa, to su manje... Živite naše živote, rekao bih. Pa, zato što ja živim život ovde. Ja sam rođena na jugu Srbije, odrasla sam, mislim, ne živim ja vaše živote, ja živim svoj život i imam iste probleme koje imaju i ljudi koji žive na jugu Srbije. Da. Znači, moje dete ide u školu, lečimo se kod istih lekara, kupujemo ovu na istoj pijaci, plaćamo istu cenu struje, tako da nemam ja problem da se saživim. Imaju problem neki koji dođu sa strane, pa onda dođu ovde, pa ja ovde nije isto, recimo, ne znam, u Pirotu kugla slazola 10 dinara ili 20 i to je za njih hit. Meni je to normalno, zato što sam ja u tom Pirotu i pre ovoga bila milion puta, jer zapravo ovde sam ja svoja na svome. Mene kad bi neko poslala se bavim politikom u Vojvodini, verovatno bi mi trebalo jako dugo da shvatim kako narod diše, da opipam taj puls naroda, građana, da bi mogla da funkcionišem sa njima, dok sam ja ovde svoja na svome, ja sam rođena ovde. A problemi sa dolaskom Srpske napredne stranke na vlast su manje više slični. Razlikuju se možda blago potrebe građana i jedino što se razlikuje se stepen korupcije po lokalnim samoupravama. Postoje lokalne samouprave gde je stepen korupcije izrazito visok i verovali ili ne, postoje lokalne samouprave gde je jako teško pronaći da su ljudi korumpirani. Ja, na veliku žalost, mogu da nabrojim, pa mnogo su prsti jedne ruke. Ajde. Možda, pa neću da uvaljujem ljudi u probleme, znači. Ali verujte, da recimo imala sam u dve opštine iskustvo da prosto koliko god se trudila da nađem nešto, nisam našla ništa. Ovo je što ne znači da nema, možda su samo pametni od drugih ili manje bahati. Ali u principu suštine znači da su problemi slični. Da li to je prvo, nezaposlenost, niske plate? O tome ćemo u detaljima da pričamo. E sad, predsednik je najavio izbore za 17. Sigurno da je tema o kojoj se i ranije pričalo, to je taj izborni sistem na koji, da li ćemo glasiti za ljude ili za stranke, da li za jednu ili drugu stranu. Kako u vašoj stranci i kako vi razmišljate o tome? Šta je najpoštenije za ljude? U principu, ovde nema apsolutno izbora. Ovde se glasa za Aleksandra Vučića i u Pirotu, i u Vlasotincu, i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u pokrajini. Znači, svi su, kompletna Srpska napredna stranka se sakrila iz Aleksandra Vučića i to su ljudi za koje zapravo nikad niko nije glasao. Najveći problem što, na primjer, za premijerku Anu Brnabić nikad niko nije glasao, jer Ana Brnabić je kao premijerka bila na 14. mestu na parlamentarnoj listi Srpske napredne stranke, a ja sam kao lokalna političarka iz Niša takođe bila na 14. mestu na listi ujedinjenih, odnosno opozicije. Tako da to dovoljno govori o tome, jer ipak je ona premijer i to je njoj treći mandat. Ja sam neko ušla u politiku pre dve godine. Dakle, nije isto, a bile smo na istom mestu. Stranka Slobode i pravde se zalaže za izmenu izbornog sistema. Mi smatramo da je potrebno imati mešoviti izborni sistem, gde bi se jednim delom glasalo za ljude, kako ljudi u Nišu ne bi, recimo, jurili Aleksandra Vučića, čijim je bilo na listi, nego kako bi konkretno znali ko je osoba koja njih zastupa i kako bi ti poslanici zavisili od glasova građana, a ne od pozicije u stranci. Konkretno, odbornici biraju gradonačelnika ili narod? Pa u ovom, trenutno odbornici, a trebalo bi da posebno, naravno, treba narod da bira, posebno za predsjednika Republike, gradonačelnik i predsjednika opštine treba se bira imenom, a za odbornike, to mi je misao, da. A za odbornik i parlamentarnu listu bi bila odnosno kombinovan izborni sistem, gde bi se jedan deo poslanika birao imenom i prezimenom, dok bi drugi deo otišao na glasanje po glasovima za listu. Jelena, decentralizacija konačna ili centralizacija? Ovde je sve centralizovano od toga da direktora škola ne bira kolektiv, zapravo daje neko mišljenje, to veće je već, ministar prosvete je taj koji daje konačnu reč o tome ko će biti direktor škole u Nišu, Pirotu, Bosilegradu, Vlajčinom Hanu, gde god. Tako da, apsolutno sve je centralizovano i bojim se da idemo sve više i više ka toj centralizaciji. Nedavno smo imali, recimo, izmene zakona o bezbednosti saobraćaja, gde je sada po novom da lokalne samouprave na čijoj teritoriji je, recimo, učinjen neki prekršaj, više nemaju deo novca
od te kazne koje su imali ranije, nego je sada sve to ponovo prebačeno za Beograd i diskrecijom, odnosno voljom ministra unutrašnjih poslova, će te dalje taj novac biti preraspoređen lokalnim samoupravama, što će reći da ako se njemu sviđa gradonačelnik Pirota, oni će dobiti neki novac koji će uložiti dalje u bezbednost saobraćaja, a ako mu se ne sviđa građani Pirota, će, zato što eto, neko nije simpatičan nekom, ostati bez dinara. Srbiji je neophodna hitna decentralizacija zbog toga što se delovi Srbije gase. Najveći problem sa iseljavanjem upravo ima jugoistočna Srbija. Samo Niš je, pazite, prvi put od kad postoji grad, Niš beleži pad broja stanovnika. U poslednjih 10 godina je iz Niša otišlo 20.000 ljudi. 10.000 je po njihovom, kada dodamo one administrativne za koje niko ne zna kako su došli do tog broja, to je neka cifra od 20.000. Jug Srbije je desetkovan. Siromašne opštine, poput ovih nerazvijenih, devastiranih, su apsolutno desetkovane. Recimo, Gadžin Han je izgubio 30% stanovništva. Pirot takođe. Leskovac je izgubio 20.000. Naš okrug je manji za celu jednu opštinu, dok je Niš manji za celu jednu Nišku banju. To nije normalno. I to je zapravo i posledica te decentralizacije. Sa druge strane, vi imate da oni odlučuju koje fabrike će se gde otvoriti. Dakle, lokalne samouprave su apsolutno ispostave Srpske napredne stranke. Gradonačelnici gradova, predsednici opština, nisu gradonačelnici, nisu predsednici. Oni su komesari Srpske napredne stranke. Gde će se graditi stadioni i bez da se stanovništvo tih lokalnih samouprava izjašnjava o tome, znate, u Leskovcu, u mom rodnom gradu, izgrađen stadion. Evo, navešću vam banalan primer. Moj otac je prošle godine dobio uput za koronografiju u aprilu. Koronografija je urađena u septembru prošle godine. Danas je oktobar 2023. Mom ocu još nisu pročitani rezultati te koronografije. Vi razumete dokle to ide. Holter, tamo se čeka najobičnije intervencije i onda imate stadion. I onda sam ja pitala jednom prilikom. Znači, iz Pirota ljudi idu. U Leskovcu ljudi nemaju gde da se leče. U Merošini nemaju vodu iako leže na dva jezera. Gadžin Han nema vrtić. Iz Niša ljudi odlaze zato što kineske fabrike nisu dovoljne da zadrže naše ljude, a ne da dovedu neke druge. I onda ćemo sve te ljude sada skupimo, da šaljemo na nacionalni stadion, da kupuju karte i tako podižu BDP, ne razumijem.